Samsung G730 zamena LCD-a. Zamena displeja na ovom telefonu se radi na sljedeći način. Prvo što trebamo da uradimo jeste da telefon stavimo na separator ili da zagrejemo fenom ili nekim drugim oruđem da bismo mogli da skinemo displej. Da ne bismo oštetili ovaj sitan frame ovdje sa strane, to jest među frame, potrudit ćemo se da displej skinemo ovako. Prvo znači šta radimo, stavljamo telefon na separator da se zagreje kako bismo mogli da skinemo displej. Znači stavljamo ovako. Podižemo. Možemo da bacimo. Bitno je da nismo oštetili ovdje senzore. Ovdje ima dosta sitnog stakla. Najbolje kad bi mogao displej da se odvoji kompletan, međutim to se ne dešava uvijek i potrebna je određena hemija. Međutim i ovaj metod nije loš i bitno je kada povlačimo da ne cimnemo naglo iz razloga tog da ne bismo oštetili konektor koji se nalazi Sljedeći zadatak nam je da kompletno očistimo telefon od sitnih ostataka stakla, jer staklo može da bude nezgodno kada budemo stavili originalni displej, imamo service pack, znači originalni displej, kada budemo stavili, ako ostane neko staklo ispod, može da probuši displej i da onda napravimo još veću štetu. Kao što sam rekao, potrebno je da kućište bude perfektno čisto kako se ne bi oštetio displej. Moja praksa je da uvijek sa strane nikad ne stavljam lepak, bilo da se radi o E8000, B7000 ili bilo koji drugi lepak koji se koristi za ovu namenu. Sa strane uvijek stavljam trake, tanke, a obzirom da se radi o originalnom displeju koji ima svoj već originalni stiker, samo na pojedinim delovima stavljam malo lepka B7000. Prilikom čišćenja jako je važno, možete očistiti medicinskim benzinom, alkoholom 70 ili 98%, ne bih vam preporučivao 98%, bolje 70%, s tim da vodite računa o kameri da ne dođe u dodir jer možemo da oštetimo kameru. Znači tek kada budemo potpuno sigurni da nemamo ništa što bi moglo da ošteti displej, krećemo u postavljanju displeja.
Znači stavili smo dve trakice sa strane, tračice. Ti stavljamo u uglovima. Malo lepka, vrlo malo, kao i ovdje. To je sve što smo trebali da uradimo. Stavljamo zaštitne trakice, dakle trake. Spremamo zapreku za konektor LCD-a. Vadimo originalni LCD. Odmah skinem i gornju traku da nam ne bi smetalo prilikom postavljanja home tastera. Prvo što radimo je da konektujemo LCD. To smo uradili. Stavili smo plastičnu zaštitu. Stavljamo LCD. Provjeravamo da li je dobro legao. Ne smemo mnogo da pritiskamo, znači blago pritiskamo. Samo polako, po obodima. Home taster je u redu. Telefon je očigledno prazan. Telefon je prazan, mada kada se stavi originalni displej, do sada nikada nisam imao problema, na 100 sam ih stavio. Tako da, to je sve ok. Sljedeći korak jeste da stavimo stegice. Ne preporučujem ko nije koristio stegice da ih stavlja. Bolje je da stavi gumice ili nešto tome slično, jer morate imati iskustvo za stegice da ne biste slučajno stegli više od onog što je potrebno, a potrebno je jako malo da bi displej legao i da bi se zalepio kako treba za kućište. To je kompletna procedura zamene displeja za Samsung J730. Hvala što ste gledali Halo Halo kanal.